I zdravo svima, ja sam Dule i danas igram Euro Truck Simulator 2. Ovo je 343. epizoda, tako da mogu da krenem. Uvek sam navikao da kažem, možemo da krenemo. Ovde vozimo jabuke 20 tona za Helsingborg, za GNT firmu. Ovde ću isključiti virtualni putni računar, nekako mi više odgovara ovaj pravi putni računar u igrici. I ovde ćemo sada sačekati semafor da promeni zeleno. Evo nas ovde sada na drugom semaforu. Sačekat ćemo, ovde imamo dva vozila ispred mene. Inače, potrudit ću se da pričam u prvom licu jednine, da ne pričam u prvom licu množine, da kažem. Tako da, eto, vezano za to, znači, to mi stalno ostalo tako po navici. Znači, znam kada sam igrao Euro Truck Simulator 2 multiplayer, pa mi to tako ostalo, tako kažem, od ETS 2 multiplayer. Znači, kada su ljudi na serveru, pa kažem, igramo, zato što u tom trenutku isto i oni igraju, pa snimam zajedno njih kako igraju zajedno sa mnom, pa zbog toga mi tako ostalo po navici. Evo, ovde imamo sreće, ovde je zeleno odmah na semaforu, tako da nećemo čekati mnogo. Inače, sada ovde ima kolona, da će nam biti malo teže. Ajde da presečemo ovu kolonu ovako i sada se uključujemo polako, ali sigurno na autoput. Ajde, stavit ću, na primjer, da bude ovako. Koliko je ograničenje ovde? 80. Ovde je sada jako čudno, ovde je ograničenje 60, ovo da sada nisam baš imao prilike da na autoputu vidim da je 60 ograničenje, tako da to je mali problem zapravo, ali ja svakako vozim 80. Dobro, tek je sada prebacilo 80 da bude ograničenje. Ovde imam jednu benzinsku stanicu na 743 km do cilja. Proći ću, neću ovde stajati, tako da ne zapinjem jednostavno za gorivo. Znači, ovde sada i dalje 80 ograničenje, vozim danju, tako da najviše mi nekako odgovara da vozim danju. Znači, nisam koristio onu komandu gsettime 10, tako da vezano za to, eto, nadam se da će i tako da bude vožnja po danu tokom celog Euro Truck Simulator 2 klipa. E sada, vezano za ETS 2, znači, vidjet ću da bude makar još dva klipa snimljena i ukupno da bude tri ETS 2 klipa u jednom. Tako da, vezano za to, nadam se da će vam se to svideti, tako ću u budućnosti da radim. Pošto jedna vožnja ture za jedan klip, znači nije to to, znači bolje je da ima više, da kažem, makar tri minimuma. Tako da, nadam se da će vam se to u budućnosti svideti. Ovde na 635 km do cilja prolazim pored još jedne benzinske stanice. Ovde neću stajati, ne zapinjem jednostavno za gorivo. I dalje, znači, ograničenje nekih 80 ovde. Znači, ovako mi nekako dobro deluje prikolica sa ovim kamionom. Možda ću u budućnosti, sada ne znam zapravo da li to može, da se nabavi da imam svoju prikolicu sa nazivom Trade Aux. Znači, nekakva kombinacija kao što i ova mi se sviđa. Tako da, vezano za to, imaću to na umu. Ovde sada imam skretanje na drugi autoput, nekih 560, ovde sad imam cilja. Ovde nekako mi malo čudno dva puta skrećem ovde autoputu, autoputu, što bi se reklo. 80 ovde je ograničenje, znači potrudit ću se po pitanju ove epizode da vozim po ograničenju. Neću nešto mnogo da se silim pa da vozim dosta preko ograničenja, iz jednostavnog razloga da me ne bi kaznili. Ovde sada isključujem se s ovog autoputa, prebacujem se na ovaj drugi. Ovde sada imam nekih 480 km cilja, opet idemo dva puta desno. Znači, ovo je drugi put da se ponavlja ovakav isti put po pitanju skretanja. Ovde sada je jako rizično vezano za uključivanje na ovaj drugi put, tako da ovde neki put nisam živ kada uhvatim preveliki zalet, da tako kažem. Ovde se da nekih 80 km ograničenje i polako, ali sigurno stižemo ovog
pacijenta. Pa ćemo ga ubići na kraju, nadam se. Evo ovog ispisnika na 430 km. Stigli smo ga. Znači to je onaj sa prikolicom pospet od malo pre. Ajde sad da hvatimo malo duže levu traku i ovog pacijenta da obiđemo. Kad ide i une, neki ide i uže, što bi se rekao. E sad ovde, ja lupi pa ne ostaje živo. E sad ovde, ovde se prebacujemo. E, dobro, sad imamo nekih 410 km od cilja. Vratio sam ovde na ograničenje. E, sad je u potpunosti vraćeno. Ovde sad imamo prebacivanje sa ovog autoputa. Nećemo dva puta desno, samo idemo jedno desno. Ovde sad idemo pravo. Treći put, imamo ovako skretanje. Ali nakon određenog vremena ponovo desno. Mada svakako nisam ovamo mogao da prođem i da sam hteo. Up, ne. Ne, vrati ga. Jaj, mislim sam da ću moći se svratiti, ne može, ništa. Ovdje imamo, koliko god da ima kilometar, apsolutno nije bitno do cilja. Morat ću svakako da se vratim do servisa po pitanju ETS2 igrice, znači pričam za ETS2 igricu, ne mislim ništa u stvarnosti. E, ovdje sada idemo, dobro. I baš mi sada zanima koliko imamo kilometara do cilja. 355, pa dobro, nije strašno. Ovdje sada imamo neke radove na putu. I ubrzo, nakon toga ovdje sada imat ćemo skretanje. I nastavljamo dalje, ovdje je ostalo još nekih 330 do cilja. Ovdje sada sišli smo s autoputa, idemo ovim manjim putem. Ovdje smo na nekih 302 km, inače približavamo se ovoj luci u Rostoku. I ovdje će dosta da nam smanji, verovatno čak možda iznad 100 km. Imaćemo manje do cilja, znači ispod 200 km. Znači imamo posle toga da prođemo ovaj grad, još jedan, znači i posle stižemo u Helsingborg. Evo nas ovde, košta će nas 668 evra. Ovdje ćemo sačekati da nas prebaci trajekt. Sada neki put može da bude duže, neki put kraće. Dobro, ovdje sada krećemo. Koliko ima ovdje kilometara, zanima me. 110, upa, mi smo skoro 200 km dobri, što bi se reklo. 100 km imamo još do cilja. Opet, ono dvostruko skretanje desno. Ne može jednostavno ovo da se izbegne dvostruko skretanje, znači kada si u ovim skandinavskim državama, jednostavno tako je. Ovdje imamo isključenje sa autoputa. I stižem polako, ali sigurno, što bi se reklo, do cilja. Ajde ovdje. A neću da ga držim na tempomatu, ovako mi odgovara nekoga. E, stigu sam ovdje u firmu. Samo da vidim da li će... E, pitat će me odmah da pritisnem enter. Dobar posao, dobro, u minusu sam 51 XP. 781 XP dobio sam ovdje, znači klip se snima nekih 35-6 minuta. I ovdje smo malo odmakli što se tiče 140. levela, znači u principu nekih 5 do 6000 XP-a je zapravo da se pomerite za ceo nivo. Ovo je druga tura, tako da nastavljamo dalje po pitanju same vožnje. Sada ovdje samo malo da vidim gdje trebam da idem. Dobro, ja ću sada vozim braćo kombi 6 tona, što znači da jedan kombi je težak zapravo jednu tonu, to jeste ne jednu tonu, da se ispravim, matematika mi sada nije jača strana kad snijam noću, već je 2 tone. E sada ovde, ajde, prebacit ćemo se ovamo. Ajde sada na semaforu, da li ćemo uspjeti, uspjećemo odlično. Ništa, vraćamo se sada ovamo u ETS2 igrici, put. I
teramo dalje. Ovdje bi sada trebalo veće ograničenje. Evo, sada 80, odlično. Ovdje sada imamo jedno skretanje. Ja nastavljam dalje, neću ovdje da svakako skrećem. Ovdje imamo neki 680 km do cilja. Znači, vezano za temperaturu, ja svakako nisam toliko obraćao pažnju. Ali 18 stepeni je temperatura na polju. U igrici, ne već, stvarno u napolju. Ovdje sad polako, ali sigurno približavam se trajektu. Tako da tu će da mi bude smanjeno verovatno oko 150 do 200 km. Znači plafon, ajde da kažemo 200 km imaću manje. Tako da vezano za to opet će biti dobro po pitanju toga. I ovdje idemo iz Trelleborga za Rostock. Ovdje isto cena 668 evra. Tako da sačekat ću ovo čudo da nas prebaci. I sad ovdje baš me zanima da vidim koliko imam kilometara do cilja. 400 do 500, ne bi trebalo više. A da, oko 450. Tako sam i mislio. Evo me sad ovdje na semaforu. Znači ovdje je jako zanimljivo to. Toliko i nisam vraćao pažnju. Znači ovdje uglavnom kada izbacite iz brzine i ne dajete gas i ubacite, na primjer, čak i u najnižu moguću brzinu, pri brzini od 100 km na čas, pa čak i da ubacite u drugu, na primjer, neće svakako da vam penje nenormalan broj obrtaja, tako da jako zanimljivo po pitanju toga. E sada ja nisam toliko obrćao pažnju da li na istom ovakvom kamionu po pitanju realnog života može to da funkcioniše, tako da neka mi neko napiše vezano za to ako zna da li može. Sad ovdje stao sam između, da tako kažem, da me kazni, da me ne kazni. Na kraju su me kaznili zato što sam ovog lika čekao da krene. Ovog pacijenta na 430 km obilazimo. Inače, ne znam zapravo da li postoji kamion, to jeste na prikolici, da ovakav isti vozimo. Znači, toliko i nisam obraćao pažnju vezano za to da tako nešto postoji. Ovdje nekih 420 do cilja i dalje vozim po ograničenju 80. Inače, generalno gledano, sad mi je palo na pamet što se tiče ograničenja vezano za Euro Truck Simulator 2 na autoputevima. Ja nisam nigde gledao da li postoji neki članak da piše koja je zaista prosječna brzina po pitanju ograničenja na autoputu. Znači, kada se saberu svi autoputevi po pitanju ETS2 mape, gdje je svuda različite ograničenje, znači koji je prosjek. Tako da, eto, vezano za to, znači to toliko nisam obraćao pažnju, ali jako bi bilo zanimljivo ako bi uspeo takvu informaciju da iščupam za vas na internetu i da vam kažem to u ETS2 klipu narednom ili nekom daljem ETS2 klipu od tog. Ovdje prolazim pored benzinske stanice, ovdje se svakako neću zaustavljati, imamo nekih 300 km do cilja. I dalje poštujemo ograničenje, ovdje teren 80 km. Inače, ovaj kombić je prilično solidno ovako izgledao. Sada palo mi na pamet da li svakako kamion može, tačnije da li ovaj jedan kombi može da ponese, tačnije da povuče tri ovakva kamiona koji sada vozim trenutno. Ovdje sada prolazim pored ovog pacijenta, ispisnika zaustavila policija. Mislim, mene ranije nije zaustavljala policija po pitanju ETS2 igrice, već samo me kazne. Bilo bi jako dobro ako bi to animirali, no sada nisam imao nijednom priliku da vidim da li je moguće da te zaustavi policija i ti da staneš i oni, na primjer, da ti provjeravaju dokumente. Eto, jedna dobra ideja za developer, ako to nije ubačeno, znači to da ubace. Tako da, mislim da bi to jako bilo dobro po pitanju ETS2. Ovdje još nekih 250 imamo do cilja. Ovdje na 190. km prebacujem se na ovaj desni autoput. Tako da ovdje sa ograničenjem od 80 idemo polako. Ali sigurno ovdje je sada 100. Jeste 100? A, 100 je za automobile. Ja se ponadam da je 100 za kamione. Može svakako u podešavanjima da se prebaci ta opcija da bude ograničenje za kamione kao što je za automobile. Tako da vezano za to, eto, možda jednu epizodu bude uključena ta opcija, tako da bit će prilično zanimljivo. Tako da, eto, mada ovo je verovatno sad isto što piše 120, znači to je ograničenje za automobile. Tako da ja bi to ograničenje imao da sam svakako stavio
da se prikazuje ograničenje automobilsko, da tako kažem. Ovde nekih još 170 km imamo do cilja. Ovde sam sada stao da dopunim rezervoar. Ja će sad da ne znam koji je maksimalni kapacitet. Ovde piše cena dizela 1,22 evra. 300 i nešto, 400, 500 litara, koliko ovde već ima, 548 litara, mada ovo nije maksimalni kapacitet po pitanju samog rezervoara. Ajde, sada ćemo da vidimo ovde koji je zapravo. Maksimalni kapacitet je 999 litara, evo ovde piše. Tako da jako dobro po pitanju toga što tako nešto ima na dashboardu. Sada verovatno po pitanju ETS1 nema tako detaljno prikazano za kamioni kao za ETS2. Inače sada mi isto dolazi ideja, to je da razmišljam da snimam ETS1, znači serijal kada završim ETS2, tako da ako se vama to sviđa, vi napišite, u stvari ne morate da napišete dole ispod klipa, znači bit će glasanje na community sekciji po pitanju mog YouTube kanala, znači da li želite da nakon toga što završem ETS2 serijal, da snimam ETS1. Znači, mislim da bi bilo jako zanimljivo, mada trebao sam da snimam prvo ETS1 pa onda ETS2, ali počeo sam prvo sa ETS2 zato što mi nekako igrica nudila više mogućnosti u odnosu na ETS1. Evo nas sad ovde na naplatnoj rampi, ajde preskočit ću ove pikavce što bi se reklo, i ovde ćemo stati. E sad ovde ima 110 km do cilja, dobro, znači nastavljamo ovde. Starina uspešno plaćena, teramo dalje. Ovde bio neki manji zastoj, ovaj pacijent stao da mi prođe, a pazi što stoji i dalje, ovo mi reče, pa tek sada postepeno ubrzava, umjesto da se skloni sa strane, da drugi prođe, onda čovjek šta da radi, šta ćeš. 50 km ovde imamo do cilja. I daj, udario sam ga, a mislio sam da ću uspeti da prođem bez udaraca. Ovde sada nije dozvoljeno ovako da se obilazi, ali jednostavno moram, uhvatio sam zalet, tako da sada mi žao. Ovde se zaustavim pa da onda krenem. E, ovde nekih 20 km imamo do cilja. Ajde, ovde ćemo platiti putarinu, znači plaćena je putarina u vrednosti od 52 evra i nastavljamo dalje, znači do cilja nekih 27 km imamo, tako da to nije mnogo. Ovde se sada isključuje sa autoputa i ajde da ne pravim veliki zalet. Ali bi prošao kroz ove likove. E, čekaj. E, sada ću ovako polako, mic po mic, što bi se rekao. Ništa, znači, uskoro stižem za 5 km do same firme. Ajde, prođi, brate, mili. Nice tera, nice vodi nekako. Me nervira. I sada ja kada dođemo da je crveno, koji sam baksuz. Evo nas sada u ovoj firmi. Op. Dobro. Samo me zanima, da, može. Dobro, koliko XP-a? Ovde sve bez greške je 1099 XP-a ukupno. Tako da, to bi bilo to što se tiče ove ture. Idem da nađem sledeću turu, pa se vraćam. Nastavljamo dalje da vozimo ture po pitanju Eurotrucka Simulatora 2. Ovo je sada treća tura koju vozim. Tako da, eto, vezano za to. Znači, tačno šta vozim. Ovčje runo 13 tona. Tako da, mogu da krenem. A naviko sam, da kažem, možemo da krenemo. Ajde sada ovde prebacujemo se ovamo. Inače, sada sam u Poznanju. Poznanj je grad u... Bilo mi na vrhu jezika da kažem Hrvatskoj, ali u Poljskoj, ne znam što bi to prošlo kroz glavu. Ali eto. E sada ovde, ajde, stavit ću da bude pograničaj. Vidi koja slučajnost, u Bosna tačno 50. Ovde prolazim sada pored benzinske stanice. Ovde se neću zaustavljati, znači ne zapinjem jednostavno za gorivo. Imam nekih 690 koliko ovde već kilometara do cilja. Polako, ali sigurno nastavljam dalje da vozim. Ovde je ograničenje nekih 70, držim isto toliko na tempomatu. Inače, po pitanju prečice za tempomat, znači
mislim da je defaultna prečica C, znači nisam to svakako ništa dirao. Od svakako neću da stavim da se odmaram zato što sam isključio simulaciju umora iz jednostavnog razloga da bi stigao što je pre moguće do samog cilja, da jednostavno ne pravim pauze, da tako kažem, pošto tu gubim nekoliko minuta dok sam kamion ne postigne isto brzinu, ne postigne istu brzinu koju je ranije imao. Evo ovdje sada prolazi voz, tako da prilično retko kada se viđaju ovakve situacije da prolazim pored voza. Ovdje sada neki 50 ograničenje, ja uglavnom vozim 70, vozim 20 km, znamo da kažem 20%, prolazili mi kroz glavu to, 20 km više vozim od ograničenja, tako da se nadam vezano za to da mi neće toliki biti problem, to jeste da me neće nešto mnogo kazniti. Sada ovdje, ajde ostavit ću da bude u trećoj brzini, pa ću staviti ovdje na 70 i prebacit ću svakako ajde sada može da bude u petoj brzini. Ovdje imamo neke radove na putu, ajde preskočit ćemo ovo. Inače sada dolazimo u grad Olštin, tako da ovdje vjerovatno ako bude koji semafor, tu će da bude mali zastoj na kratko, tako da eto vezano za to, ovdje sada nekih 500 km imamo do cilja. Ovdje sada prolazim pored još jedne benzinske stanice, ovdje neću imati potrebu da stajem, imam goriva do kraja da sam kažem, tako da ovdje se nećemo zaustavljati. Ovdje sada nailazi voz, ovdje ćemo sačekati određeno vreme. Dobro, sada smo na nekih 410 km do cilja. Znači sada je ovdje, pošto ne idemo autoputem, je ograničenje nekih 70, znači tu nije kao na autoputu 80-90, tako da možda će klip biti preko pola sata, to jeste sigurno će biti preko pola sata, ja za 8 minuta da pređem 400 km, nema šanse. Ali to ću na kraju da skratim, da bude nekih 10 do 15 minuta. Znači opet je to jedan deo tog džinovskog klipa, da tako kažem. E sad ovdje polako sigurno skrećemo. I ovdje me zanima kako će moći da se prođe, ovdje su opet neki radovi na putu. Ovdje će opet biti malo nezgodno, ograničenje je dosta manje, nekih 30. Opa. Znači ovdje su baš velike radovi na putu, odavno nisam vidio velike radovi na putu, barem po pitanju ETS-2 igrice. Ovdje rade detaljno put, što bi se reklo, znači skroz i propao. Ovdje sad isključujem se s autoputa i prebacujem se na drugi autoput. Ajde smanjit ću ovdje brzinu, znači opa, gdje ćeš u nekošeno čovječ? Ovdje ću samo da napravim čuvanje igre i ovdje ću ponovo da učitam i automatski staće mi kamion. Znači u sekundi kada bude učitana igra koja je sačuvana, tako da izbeći ću to da nemam damage, tako da jako dobra fora. Legalan cheat što bi se reklo. Razumiš? Sada krećemo polako, sigurno neoštećeni. Dobro, prikolica, 1% oštećeni kamion, ovo je vjerovatno nakon nekoliko stotina kilometara, znači gume na prikolici se svakako troše i na kamionu, znači isto je to urađeno u igrici, tako da zbog toga, znači uglavnom od 1 do 5% varira, znači na nekih 500 do 800 km od 1 do 3% pojavi se oštećenje za prikolicu i za kamion. Ovdje skrećem s autoputa, ovdje nekih 50 ograničenje. Evo ovdje sada prebacujem se na desnu stranu, ovdje skrećem. Dobro, nastavljamo dalje. Evo ovdje me čisto zanima da, moći će 80 ovdje, isto ograničenje neće da prave pitanje. Znači sad ovdje u blizini, evo ovdje kao što možete vidjeti, znači prolazimo benzinsku stanicu. 80 km ovdje imamo do cilja. Ajde sada da obiđemo policiju. Obilazimo policiju, što bi se reklo. Neko kada kaže dobar dan. Ovdje imamo T
30 km do cilja. Prilike. Evo smo sad ovdje pred firmom. Zamalo da udarim. Ali imao sam više sreće nego pameti, što bi se reklo. Dobro. I ovdje sada koliko ima 998 XP-a. Tako da, znači ovdje polako ali sigurno bližimo se 141. nivou.